sam juče bila da se vakcinišem. Mi molila nismo sam 20 godine. Doktorku Suzanu Stanković da mi da vakcinu, pošto moj muž ima kancer i dobio odobrenje da se vakciniše, ali onkolog mu je rekao da ne bi trebalo. A ja pošto živim sa njim, znači ne smem da mu prenesem virus i molila sam ne. Rekla, ne zanima me kad ti stigne ovo odobrenje, PIN kod, ono i kod, na e-mailu, ta će da se vakcinišeš. Eto, koliko brinu o pacijentima. Toliko. Bane, nema ništa znači. I ti nećeš, bivši novinar neće da kaže. Nema ništa da kažeš. Kažete mi vi, gospođa, što se plašite ljudi, aman, o vašoj koži se radi, ne radi se. A isto sad, pošto moj muž boli od kancera, bio je na onkologiji pre neki dan, rekli su mu, ove hemoterapije ne pomažu, ali postoji lek koji košta, koji možete da nabavite, a taj lek košta 15.000 eura. I zašto doktor uopšte pominje terapiju koju zdravstvo ne može da pokrije? Zašto čoveku daje lažnu nadu, to mi samo nije. Ti koji bacaju tu ništa ne vada. Nema ništa. Daju, znači preporučuju lek koji košta hiljade i hiljade eura. Zašto doktor preporučuje to kad ne može da pokrije zdravstvo? Pušte me. Da. Eto, toliko o doktorima.